zašto? Veštica ne da ljudima da prođu. Zašto? Mudrac sa planine objašnjava stvari onako kako jesu. A veštica želi da mi verujemo u gluposti. Niko ne može do te planine. Ako zaobiđem okolo, neće me videti. A fetiš s krova te stalno motri. A on može da spazi i najsitnijeg mrava. Da prođem po mraku noću. Fetišu s krova nije potrebno svetlo da bi video na vreme. Da sam bar veliki. Veliki nisu uspeli. Pomoći ćeš mi? Ako smislim. Da. Gospo uvažena, Kirikula majka izlazi iz kuće. Sa Kirikulom? Bez Kirikula. Onda me ne zanima. Ide prema nama. Šta će ona ovde? Traži nešto po zemlji. Motri je sve vreme. Sagnula se. Ubrala je neku travku. Skuplja trave za čorbu? A kako ću da uđem u crveni mravinjak? U zemlju mudraca sa planine. Ide se kroz tenoviti usek. Kroz veliki crveni mravinjak. A kako ću da uđem u crveni mravinjak? Sam će se otvoriti. Ako si dostojan da uđeš. Misliš li ti da sam ja dostojan toga? Da, verujem da jesi. Dalje nema rastinja. Zbog prisustva veštice ništa ne raste tamo dalje. Sve je pusto. Evo, tu je krtičnjak. Dobro. A ovo je nož tvoga oca. Hvala, majko. Doviđenja, majko. Srećno, Kiriku. Samo da ne naiđe neko opasan. A, gore ili dole? Dole. Suviše sam blizu veštici. Gde li ću da stignem? A, znači onim drugim. Vidiš li ga? Ne, gospo uvažena. Kiriku nije izašao iz kuće. Stalno posmatraj i neka fetiš i ubica budu u pripravnosti. Strašno je i smešno je da zna da sam ovde. Ovako neću izaći iz veštičinog carstva. Jasna stvar. Teško je, nigde nisam stigao. Ne mogu da idem dalje, mrtav sam umoran. Malo ću da odspavam.